Lazar Stojković je velika nada srpske košarke. Sa nepunih 17 godina, velikim talentom i visinom od 2 metra i 13 centimetara, sigurnim korakom ide ka uspehu. Naš sugrađanin gotovo 10 godina bavi se košarkom, a sve je ipak počelo na fudbalskom terenu kada je imao 8 godina. Prvo sam počeo sam ovde u FK Radnički 1905. Kod Arsa sam bio golman i ono, bio sam golman jedno 2 godine i kako su moji drugari svi krenuli da igraju košarku i sve, zvali su mene na teren da idem sa njima i sve to i video sam, tu je negde bila ta prva ljubav prema košarci i stvarno sam video. Mislim, stariji su videli da sam bio viši i to sve, bio sam viši malo od svojih drugara i to. I izvali su me da počnem trenam. Krenuo sam ovde u Obrenovcu, u lokalnom klubu, u KK Playmakeru. I tu sam bio jedno 5 godina, škola košarka, bio sam kod Aleksandra Gajića, trenera. I tu sam naučio one prve korake, košarkaške i sve to. Njegov talenat brzo su prepoznali ljudi iz sveta košarke i dobio je poziv da promeni sredinu. Po završetku osmog razreda preselio se u Beograd. Otišao sam u BKK Radnički. Tu sam dobio odmah šansu, odmah sam počeo da treniram s prvim timom. Bio sam u mlađim selekcijama, kadetima i juniorima, ali trener Marko Boltić mi je dao šansu odmah da budem tu u prvom timu i na tome sam zahvalan i evo, ovo mi je već treća sezona tamo. Da kažem, ovo je najprofesionalna sezona ove godine, da. Košarkaška liga Srbije se igra tamo i mislim da mogu steknem dosta i samopoznanja i iskustva u toj ligi jer ima dosta kvalitetnih igrača. Još dok je bio u Obrenovcu, obukao je nacionalni dres. To je bilo ispod 15 godina. Tu sam prvi put bio pozvan za reprezentaciju i onda sam sledeći godin isto dobio ispod 16 godina poziv za reprezentaciju, tako da već 2 reprezentativna poziva i sledeći godin će biti za 18, nadam se da ću dobiti i za to poziv, tako da vidjet ćemo. Za to vreme mi je to bilo ono nekako najlepša stvar ikad, zato što kad čujem himnu ja se naježem, dođem i da plačem, tako da ono, tu sam sad 15 najboljih igrača u Srbiji, tako da ono, mnogo je lepo osjećaj bio. Prošle godine igrao je juniorsku ligu u Dubaju za Dubai Falconse. Za njega neprocenjiv trenutak u karijeri. To mi je onako bilo jedno lepo iskustvo da se nađem protiv ono, jednog najtalentovanijih igrača za moje godište tada. Tako da mnogo lepo iskustvo je bilo, pogotovo grad, ta arena gde smo igrali, sve to bilo na vrhunskom nivou i ono, jedno lepo iskustvo. A bili smo ja i moj saigrač Marko Topovski i ja smo bili tamo i još jedan igrač iz Srbije, Aleksa Vlajić. I tu su bili još neki momci iz Evrope i tamo iz Saudijske Arabije koji su nastupali za Dubaj, ali od ostalih ekipa su sve bile evropske ekipe. Mnogi bi pomislili da je ovom dečaku mnogo lakše na terenu zbog njegove visine, međutim to nije presudno u ovoj igri. Ima dosta visokih igrača i meni je, jer sam mnogo sam rano izrastao i onda dođu problemi neki koji dolaze sa tom visinom, tako da nije sve u visini, boga mi. Kažu da sam potencijal, tako da ono, moje je da radim i da treniram, da slušam i mislim da će sve to biti okej. Kao i svaki mladi čovek, i Lazar ima svoje snove koje se trudi da ostvari. Istino, san mi je da zaigram Euroligu, ali najveći san mi je da igram za A reprezentaciju, za seniorsku reprezentaciju, a posle toga NBA, Euroliga, to mi je ono san snova. Hoćeš se setiti tada nas? Kako neću, ja ne zaboravljam. A ne zaboravlja ni svoju porodicu. Kako kaže, najveća podrška u dosadašnjoj karijeri su mu majka Jelena, očuh Dejan i sestra Ena.